idi da bi se vratio. Kada odlučiš da odeš, uvek kreneš sa dve torbe. U velikoj poneseš rođake, komšije, prijatelje, školske klupe i detinjstvo. U drugoj teškoće. Vraćajući se, većinu i gubiš. U talogu vremena ostane samo detinjstvo, par prijatelja i uspomene koje ti daju snagu da se ponovo i ponovo vraćaš. Ko ne ode, taj se nikada vratiti neće, ni zavičaju, ni sebi.